Evo, Tina Turner nas je uvela u zadnjih 20 minuta današnjeg jutarnjeg programa, a mi ćemo tih 20 minuta posvetiti niškoj privredi, ako mogu tako da kažem, i inovativnim tehnologijama od kojih neki ljudi žive, manje ili više, lepo sad koliko radi, tako i živi, obično je tako. I cilj nam je da predstavimo jednu mladu firmu. Stalno pričamo o tim nekim start-upovima, stalno pričamo o IT sektoru, ali retko kada imamo prilike da pričamo sa ljudima koji su se odlučili da, što se kaže, uzdajući se use i u svoje kljuse, istrče na neki tržišni teren i pokušaju da nađu svoje mesto. Sa mnom u studiju je Dragan Miljković, čovjek iz firme Hola, koja posluje u Nišu. Osnovana je pre godinu dve, ali tako? Godinu dana. I otprilike od ideje do realizacije došla je brzo, ali ne i lako. Tako je. Je li tako? Dragane, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Mi smo se vidjeli na sajmu turizma u Beogradu. Tada smo i dogovorili ovo gostovanje, zato što ste vi u vašoj firmi smislili onaj neki, ne znam kako da ga nazovem, sad ćemo vidjeti i fotografije, tabla neka. Interaktivni, mi to zovemo interaktivni touch uređaj sa ekranima, osjetljivim na dodir. Jedan veliki tablet koji se može staviti bilo gde. Tako je. I da čovjek koji dođe u neki grad, koji dođe u bilo gde, na licu mesta, uz najmanje muke, dobije informacije o svemu onome što ga zanima. Tako je. Ajde da krenemo odatle. Šta je firma Hola? Hola. Otkud ideja da krenete u tu priču? Pa ideja je krenula pre više od godinu dana. Ja sam se bavio razvojem svakakvih kreativnih aplikacija za domaće i strano tržište. Čak sam radio, da kažem, u razvoju za jednu firmu za uređaje, da kažemo, sličnih namena. Nisu baš isti. I onda je, te dve priče sam spojio, da kažem, u jedan taj proizvod i napravio, pokrenuo celu tu priču. Evo, sada se i vidi. Znači, stane se ispred ovog pulta. Zanima me gde je čegar, kliknem čegar, zanima me gde je tvrđava ili šta ima u tvrđavi. Uređaji ovakvog tipa imaju baš veliku namenu, kažemo, primjena. Može da bude i ovako u turističkim svrhama, može da se koristi u institucijama, u zdravstvenim centrima, u školama, bukvalno svuda gde treba da se na brz i lak način informišu ljudi u prolazu. Sama, da kažemo, primjena ovih uređaja nije da se sad neko stane ispred tog uređaja i da uređaj koristi neki duži period, jer zapravo svi nemamo vremena za tako nešto, ali da kažem da na baš brz način može da informiše o prostoru gde se čovjek nalazi, može da vrši selekciju po spratovima, da lako nađe kancelariju, lokal ako traži u tržnom centru, da se informiša koji je u zdravstvenoj ustanovi, gde se nalazi to odeljenje, ko je dežuran, tako da ima baš veliku primjenu. Faktički na zapadu se na sličan način kupuju karte za voz, za autobus, za... Upravo, da. Možda čak i za avion, nemam pojma, ali u svakom slučaju čudno je, nije čudno, ali je lepo da je jedna ovakva stvar plod domaće pameti. Nismo se, znači obično kad vidimo ovakve displeje kažemo pa ovo smo mogli i mi da se setimo, što smo čekali Japance ili Amerikance, ali eto nekih stvari smo se i mi setili. Pa dobro, ovo generalno postoji u svetu. Nismo mi tu ništa toliko, da kažemo, smislili. Mi smo, ideja Hole, da kažemo, kao start-up priče je bila da se napravi proizvod, da se proizvede proizvod na našim prostorima, da ne zavisimo od inostranstva, od uvoza. Neke komponente se uvoze, mislim, i uvek će da se uvoze, to je definitivno, ali, da kažemo, veliki procenat uređaja se ovde radi. Znači, ovde se radi kućište, elektronika za
povezivanje, radili smo, na primjer, kod ovog velikog uređaja i zapravo i kod malog uređaja kompletnu termalnu zaštitu tog uređaja, ventilacijnu zaštitu i te neke druge stvari. Sad je baš u razvoju, radimo plan je zapravo da se krene sa razvojem potpuno novog uređaja. To je nešto u principu ono što ima McDonald's, poručivanje hrane sa RFID čitačima, sa termalnim, sa ovim post-terminalima, da može da se preko uređaja plaća. Je li vas podržao neko? Jeste. U samom startu smo imali podršku inovacijnog fonda pri Ministarstvu Srbije. Pisali smo projekat. Vrlo brzo smo dobili od njih odgovor. Imali smo... Odgovor obično stigne brzo, ali sredstva? Pa stigla su brzo. Mislim, za svu pohvalu je taj ceo projekat pri inovacijnom fondu. Mi smo dobili tim sa Mašinskog fakulteta. Profesor Vojan Metenović je vodio celu tu, da kažemo, našu ideju. Morali smo da napišemo projekat i kasnije, da kažemo, eto, uz pomoć tog fonda i realizovan ovaj veliki uređaj. Paralelno sa tim, mi smo radili i ovaj samostalno mali uređaj. Tako da, ja kažem opet, da nije tog inovacijnog fonda u samom startu bilo, sigurno bi sve bilo dosta sporije. Jasno. Najteži korak u tom nekom poslu je, čini mi se, pridobiti kupca, klijenta, kako god ga nazvali, i prodati mu nešto što je novo, a da nemate neku pozadinu iza sebe. Znači, da li je to iskustvo, da li se znamo od ranije, pa me neko preporučuje ili ovako, onako. A opet, sa druge strane, kad bih ja sad trebao da kupim nešto, kao, aha, ovo se pravi u Nišu, a ovamo imam za približno iste pare i nešto što se pravi u Koreji, u Japanu, u Americi. Ja bih malo razmišljao šta je sad ovde kvalitetnije. Pa mi smo imali sad baš dobar jedan primjer, da kažemo, plasiranje našeg tog proizvoda na tržište. Nas je Vojvođanska banka sama zvala, marketing služba njihovog tamo odeljenja. I potpuno otvoreno su rekli da naravno da imaju i kineski proizvod i naravno imaju i dobavljače svakakve u Srbiji koji rade sa takvim uređajima. Njima je trebalo neko ko se bavi sa ovog prostora da može kasnije sam održavanje tih uređaja, servis, podrška kompletno da bude brza. Znači, ako je uređaj došao uvežen iz Kine, sama ta podrška je relativno spora. Mislim, da ne pričamo o reklamacijama koje mogu da traju po mesec dana. U ovom slučaju, gde god da se u Srbiji desi bilo kakav kvar ili bilo šta sa uređajem, mi možemo dosta brzo da reagujemo. Znači, to je u pitanju čak jedan dan. Znači, hoće ljudi da sarađuju sa... Hoće. Pa, najteže je sad plasirati proizvod na tržište, ali evo, lagano ulazimo u tu priču i počinje svašta nešto se dešava. Mi koristimo kao sad sajam turizmu u Beogradu. Koristili smo dosta neke konferencije, bili smo na evropskoj, odnosno svetska konferencija za coworking prostor u Beogradu, gde smo imali dva opet uređaja. Deli prostor iz Niša je dosta podržao celu tu akciju, imali smo na početku promocije uređaja u samom tamo prostoru. Zvali smo, da kažemo, bitne poslovne ljude iz Niša i okoline da se upoznaju, samo da se upoznaju. Iskreno, nama jeste bitna prodaja, nam je bitna i, da kažemo, to neka promocija naša, pa to je proizvod, takav je proizvod da ne može da se kupi, što se kaže, na prvu, nego je mi uvodimo lagano ljude u tu priču, a onda oni posle nekog vremena donose odluku, razmisle, vide da im zapravo to stvarno treba u njihovom prostoru i onda je to proces koji može da traje po nekoliko meseci, čak i godine. Koliko vas ima u firmi? Sad nas je četvro. Imamo dvoje zaposlenih, što se kaže, full time i imamo dvoje po potrebi za ovoj, plus imamo neke freelancere koji nam rade tako za aplikacije, svašta nešto. A pre godinu dana? A pre godinu dana... Nas je bilo jedan. Samo sam bio ja kao osnivač firme i to je to. Znači, naravno, sad imamo jedan poziv od Tehnološkog parka u Nišu, sad koji se gradi, da budemo stanari parka i iskreno planiramo jedan onako, pored ovog proizvoda novog, još jedan onako možda malo veći projekat gde sigurno ćemo, ako dođemo do toga, moći da zaposlimo i više programera i više inženjera za razvoj. Ajde sad ono osnovno pitanje. Što bi se neko
mučio da rizikuje, da ulože novac, da ulože znanje, da opet zavisi od toga da li će ga neko podržati. Ja uložim pare, kupim svu tu opremu, sredim, platim ljude i onda prodam ili ne prodam. Zar nije lakše raditi za neku drugu firmu, za nešto? Pa ja sam dugo radio za mnoge firme i iskreno sigurno da čovjek treba da prođe taj proces, da kažemo, te neke svoje karijere životne i treba da se prođe to, znači da mora da se radi negdje i odnosno tu se tiču najveće iskustva, ali sve vreme sam zapravo težio ka tome da imam tu neku svoju priču, uvek sam želeo da imam sam svoj gazda. Pa sam svoj gazda, taj neki svoj proizvod ili bilo šta što ću moći da plasiram na tržište. I koliko radi recimo dnevno jedan gazda? Pa ja umem da radim i preko 12 sati, znači to je definitivno i to mora tako. Znači subot i nedelju odavno više ne gledam. Da bi jednostavno mogo da ponedeljak završiš nešto, a nisi spreman za ponedeljak, ti ćeš morati radiš i subotu i nedelju, morat ćeš da završiš, dočistiš u subotu, na primjer, sve poslove koje nisi mogo dočistiš do petka. Pogotovo u razvoju ovakvih proizvoda da hiljadu stvari se prepreče, pa ti ne dozvoli u toku dana, umjesto 10 minuta da odvojiš na nešto, ti si morao odvojiš i 3 do 4 sata, tako da je zapravo kratak dan za, ja kažem, ako bi dan mogao, kad bi mogao dan da traje malo duže, sigurno bi trajao duže kod mene. Kad god može nešto da krene loše, budite sigurni da će krenuti loše. Da, kreneći loše. Kažem, priča o start-upovima i o tim nekim početnicima u biznisu, ali pre svega o ljudima koji su sami odlučili da se ne prijavljuju po birovu i da čekaju da im neko otvori fabriku pa da tamo rade, je put na koji se mladi vrlo teško odlučuju. Zašto? Pa ideja je glavna u tom slučaju. Ako neko stvarno ima ideju, onda se radi, da kažemo, posle te, ajde, možda je za nekog i lako kreirati ideju, odnosno taj pravac u kom će da ide sa tim start-upom, sam proizvod ili bilo šta, ali je kasnije je najveći problem zapravo odraditi ako je najteže kreću oni koji su sami u celoj priči. Znači, tu je potrebno raditi analizu tržišta, da kažemo, biti spreman na velike ulaganje. I ako, na primjer, ti dobiješ kao početnik start-upa neka sredstva, to je uvek zapravo malo za taj početak, jer uvek izađe nešto više, neplanirani troškovi, svašta nešto, i tu se zapravo lome ljudi da li da uđu ili da ne uđu. Banka, pretpostavljam, kaže, pošto da vidimo računa završene od prethodne 3 godine, pa mi ne postojimo 3 godine. I onda tu je kraj priče. Jeste, imali smo takve situacije. Dobro, u ovom slučaju banka nije tražila, shvatili su, u samom startu su znali da smo mi start-up priča, ali eto, veruju ceo taj projekat i... Dobro, banka za banku, ali i ovaj fond, državni fond je... To da. Pa ja sam, na primjer, prošao neke edukacijone treninge, centre, svašta nešto i puno puta došao u situaciju upravo to da moram da objašnjam, neće banka da da kredit ili bilo šta, naravno ako ne posluješ duže, i onda ti dolaziš to da zapravo moraš svoj lični novac da ulažeš u razvoj. Sad, podučen iskustvom od ovih godinu i nešto dana, kakav bi savjet bio za one, recimo, koji imaju neku ideju, žele da pokrenu neki biznis, imaju neka mala sredstva ili bar ne znaju način na koji da dođu do sredstava, da makar naprave taj pilot jedan? Šta bi bila poruka? Ja sam skoro išao, grad Pirot, Prirodna komora Pirota je držala baš edukaciju, neki centar za mlade u Pirotu sa željom da pokrenu puno takvih priča, da ako mogu da zadrže mlade u Pirotu, što je zapravo dobra cela ta ideja bila. A da ne košta ništa s obzirom da je Pirot? Nije. Mislim da oni imaju dobru svest o tome i da su baš angažovali, na toj promociji su angažovali dosta
uspešnih start-up priča i ljudi su zapravo iznosili te neke svoje i tražili su tu neku svoju, na kraju, poruku. Ja kažem, bitna stvar za svakog ko želi da pokrene taj start-up, bilo koju start-up priču, je da dobro zapisuje, napravi bukvalno celu strategiju oko toga, a kasnije se kockice same sklapaju. Zapravo, ako ti uđeš sa tim da hrabro i odlučno da ćeš to da uradiš, sigurno ćeš da uradiš. Znači, ne, jer si već drugačije od ostalih, a samim tim će da ti se otvaraju vrata. Mislim, sigurno neka neće, ali će da nađeš... Dobro, znači, kao na ledu. Ako uđeš na led sa idejom da ćeš da padneš, sigurno ćeš pasti. Ako uđeš hrabro, jeste, možda jeste, i preživiš. Možda se čak i drži da ne padneš, pa... Bar neko vreme. Dragane, hvala najljepše na ovom gostovanju i nadam se korisnoj poruci za neke mlade ljude ili nešto starije koji imaju neku ideju da može da se radi. Znači, stegnite petlju pa... Hoćemo, sigurno nema nazad.